Srbija ostaje vojno neutralna, ne sedi na dve stolice, a ukoliko ruski uticaj jača, odgovorne su druge zemlje. To poručuje ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Na skupu Beogradski strateški dijalog govorilo se o evropskoj i regionalnoj perspektivi. Ranije smo se previše udvarali pojedinim zemljama, neretko i na sopstvenu štetu. Sada više ne. Tako šef diplomatije vidi spoljno-političku poziciju Srbije. Ako raste ruski uticaj, Zapad je za to, kaže, sam kriv. Pitao sam američku administraciju, da li je moguće da li se seća neko u američkoj administraciji ko je poslednji predsednik koji je došao u Srbiju? Ima li živih još tamo ko se seća ko je došao? Evo ja se ne sećam, u dilemi sam da li je Carter ili Gerald Ford. Posljednja britanska premijerka koja je došla u Srbiju, britanski premijer, bila Margaret Thatcher. Pa čekaj, sad ćemo mi da imamo ljubav na daljinu. Pa to nigde ne funkcioniše, pa ni u politici. Srbija ističe ne želi da izgubi ni jednog prijatelja ni na istoku ni na zapadu. Ruski predstavnik poručuje da Moskva ne traži od Beograda da bira. Važno je što Srbija želi vojnu neutralnost, bez obzira na pritiske koje trpi. U savremenom svetu nema mnogo suverenih država. Činjenica da Srbija uspeva da održi nezavisnost govori koliko je odmerena i pametna politika koja se vodi u Srbiji. Takvu politiku naša zemlja vodi i u regionu, saglasni učesnici skupa. Srbija je centar Zapadnog Balkana i motor potreban za razvoj saradnje. Integracija na lokalnom i regionalnom nivou jedini je način da zemlje u regionu postanu jače i na evropskom nivou. Ukoliko budemo uspeli da na Balkanu između država uklonimo ekonomske barijere, uspećemo da na ovo naše područje privučemo neuporedivo više investitora, da otvorimo neuporedivo više radnih mesta i samim tim da uklonimo neke od socijalnih uzroka sukoba i tenzija koje su obeležile decenije koje su za nama. Zato je predsjednik Srbije predložio zajedničko tržište. Da li će ga biti zavisi od drugih zemalja, a iz Crne Gore stiže poruka da oni za to nisu.